Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji je potrebno da izračunamo kolika je vrednost izraza sinus od 975 stepeni plus kosinus od 970 stepeni. Znači imamo sinus od 975 plus kosinus od 975 stepeni. Ono što trebamo da uradimo je, savjetujem da kad radite ovaj zadatak, obavezno nacrtate trigonometrijski krug i da vidimo gde se nalazi taj ugao od 970 stepeni. Ovde se nalazi ugao od 0 stepeni, pa kad ja okrenem ovaj ceo krug za 360 stepeni, u ovoj tački gde je 0 stepeni takođe je 360 stepeni. Kad okrenemo još jedan krug, onda će biti 360 plus 360, odnosno 720 stepeni. Dakle, ova tačka nam predstavlja i 0 stepeni, 360 i 720. Kad ja dodam na tih 720 još 180 stepeni, odnosno pola kruga, ja ću dobiti 900 stepeni. Znači ovde će biti tih, tako da kažemo, 900 stepeni i ovde je, da kažem, 990 stepeni. Jer kad dodamo još 90 stepeni, tu je 990, a nama je potrebno da na 900 dodamo još 75. Znači to će biti, da kažemo, tu negde do tih još 75 stepeni, i ovde će se nalaziti ta tačka. Znači, taj ugao je, čak i ako pođemo od ovog ugla od 0 stepeni, i kad idemo, znači, doći ćemo ovde do 180 stepeni, odnosno pi, i tom pi ćemo dodati ovih 75 stepeni. Pi je 180, znači na 180 dodam 75 stepeni i to je ukupno 255 stepeni. Znači, sinus od 970 stepeni je isto kao i da imamo sinus od 255 stepeni, isto i kosinus od 970 stepeni je kao da imamo kosinus od 255 stepeni, pošto odavde do ovde imamo 255 stepeni. E sad, to možemo da napišemo i kao ovde što smo napisali, znači 255 stepeni možete da napišete kao 180 stepeni plus 75 stepeni, isto tako može da se napiše i za kosinu, znači 180 stepeni plus 75 stepeni. 180 stepeni nam je pi, tako da to možemo da pišemo i kao sinus od pi plus 75. Ja ovaj zadatak mogu mnogo brže da uradim, ali ovo pišem dosta postupnije da bude jasno učenicima kojima baš nije jasno kako se ovo radi. Sad ovo može da se uradi na više načina, možemo da radimo adicionim formulama ili svođenjem trigonometrijskih funkcija na prvi kvadrant. Kako svodimo trigonometrijske funkcije na prvi kvadrant? Čim imamo ovako u zagradi nešto da je oblika pi ili 2pi ili 3pi ili 4pi i tako dalje, ta funkcija će se svesti na samu sebe i ostaće ovoliki broj stepeni. Dakle, sinus od pi plus 75 stepeni će biti sinus od 75 stepeni, ali moramo da pogledamo ova tačka u kom je kvadrantu i kakav je sinus u tom kvadrantu. Pa ovo, da kažem, ova tačka se nalazi u trećem kvadrantu, ovo je prvi kvadrant, ovo drugi, treći, četvrti, a mi znamo da je sinus u trećem kvadrantu negativan, zato što sinus se čita ovde na y osi, on je negativan, znači bit će minus u 75 stepeni. Takođe, i kosinus u ovom trećem kvadrantu, ako projektujemo na osi gde čitamo kosinus, kosinus čitamo na x osu, znači bit će negativan kosinus. Takođe, dakle, čim imamo kosinus od pi plus 70 stepeni, čim imamo nešto oblika pi 2, pi 3, pi i tako dalje, znači ceo broj pi-ova, i dalje to bude kosinus od ovog ugla koji je preostao, i gledamo znak u tom kvadrantu, rekli smo da je kosinus tu negativan, znači dobili smo da je to minus sinus od 75, minus kosinus od 75, lepo izvučemo minus ispred zagrade da ne smeta i u zagradi nam ostane sinus 75 plus kosinus 75. I ako imamo zbir neka dva ugla koji je dosta jednostavni, nama smeta što imam jedan sinus i imam jedan kosinus, mnogo bi dobro bilo da budu ili oba sinusa ili oba kosinusa, pa opet ćemo da izvršimo prebacivanje, recimo ovog kosinusa u sinus. Ovde sinus od 75 stepeni prepišem, a ako imate kod ovih trigonometrijskih funkcija gde svodimo na prvi kvadrant u zagradi nešto što je oblika pi pola ili 3 pi pola ili 5 pi pola, znači sve nešto da je pi pola, onda
se funkcija koju imamo trigonometrijska menja u svoju kofunkciju. Znači to pi pola je recimo ugao 90 stepeni. Pa ću ja to namerno ovde da izmislim, umesto pišem kosinus od 75 stepeni, ja ću to 75 stepeni pisati kao 90 stepeni minus 15 stepeni. Odnosno to će biti minus sinus od 75 stepeni plus ovde imamo 90 stepeni smo rekli da je pi pola, znači to će biti kosinus od pi pola minus 15 stepeni, to je dalje jednako minus sinus od 75 stepeni. Rekli smo da kad imamo ovako neku trigonometrijsku funkciju, pa u zagradi nešto oblika pi pola, 3 pi pola, 5 pi pola, da se trigonometrijska funkcija menja u svoju kofunkciju. Dakle, ovaj kosinus postaje sinus i ovde imamo ovih 15 stepenija. Da li će biti plus sinus ili minus sinus? Pa ovo pi pola minus 15 se nalazi u prvom kvadrantu, a mi znamo da je kosinus u prvom kvadrantu pozitivan, što znači da biće znak plus. I sada možemo ovo da rešimo po formuli, imamo ono da je sinus alfa plus sinus beta, kad pretvaramo zbir trigonometrijskih funkcija u proizvod, jednako 2 sinus zbira tih uglova sa 2, kosinus razlika tih uglova sa 2. Znači ovde će biti minus 2 puta, alfa ćemo uzeti da nam je 75, beta 15, znači bit će minus 2 sinus od 75 stepeni plus 15 stepeni kroz 2, kosinus od 75 stepeni minus 15 stepeni kroz 2, to je dalje jednako minus 2, sinus od 75 plus 15, to je 90, znači 90 stepeni kroz 2, kosinus od 75 minus 15 je 60, znači 60 stepeni kroz 2, to je minus 2, sinus od 90 podeljeno sa 2, to je 45 stepeni, 60 podeljeno sa 2, to je 30 stepeni, to je dalje jednako minus 2, mi znamo da je sinus od 45 stepeni koren iz 2 sa 2, a kosinus od 30 stepeni je koren iz 3 sa 2, to su ovi, da kažemo, tablične vrednosti sinusa i kosinusa. Ovu dvojku napišem kao 2 kroz 1, mogu da skratim ovu dvojku i dvojku sa 2, ostaće nam gore koren iz 2 puta koren iz 3, to je koren iz 6, i dole će nam ostati 1 puta 2, to je 2, i ovaj minus prepišemo, znači rezultat zbira ovog sinusa i kosinusa sa početka zadatka je minus koren iz 6 polovina, odnosno zaokružujemo kao tačan odgovor, odgovor pod E. To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje.